Dobroveče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Maja Nikolić i Nataša Miljković. Zabavlja vas Ana Štajbohar sa bendom. Sada u prvoj epizodi nove sezone, vaš domaćin Ivan Kako ste, drugarice i drugovi? Dobreče. Dobreče. Dobro došli u početak sezone 11. Ovo nam je 11. sezona, ne znam da li ste svesni toga. Da, vama se vratilo na početku kad smo krenuli i činilo da ne možete biti stariji. Ali, evo nas. Dobro, da vam kažem odmah, imam novo delo, ko što možete vidite. Sašili su mi nešto uže rukave i nogavice, tako da... Ok, ja ću raditi na tome. Nisam očekivali da ću dođem s mora sa malo jačim podlakticama. Koje ne bih objašnjavao sada. Nije to od sidre, vadio sam... Jer da je ovo, onda bi bila jedna jača, druga ne, tako da... jeste vi dobro, to mi recite. Raspoloženi, spremni za humor i ovo sve. Dobro. Nije nas niko napuštao, ne daj Bože, to. Dobro. Okej, okay. Znači samo moj tim gubi ove godine. Dobro, kvjerno bi jedine lepe vesti ako ste saglasni sa tim. Znate da mnogo volim kad neko iz ekipe dobije dete i to nam se i sada desilo. Naš dobri tonac Mirko dobio je čerku Iskru. I evo njene prve fotografije. Tako da ono što ja mogu da kažem u ime ekipe, dobrodošla, draga Iskra, nadam se da ćemo se dugo družiti i da ćeš za jedno 20 godina doći ovde da mi ti nameštaš bubicu umjesto tvog tate. O, debeli, ne loži se, nećeš raditi toliko dugo. Dobro, pratili ste basket svi? Ok, ja, naravno da nisam zadovoljan petim mestom, ali mislim da smo malo pretirali, ne sad, ja nisam vređao nikoga, ali mislim da je narod malo... Suviše vređe igrače i trenera i šta ja znam i tako dalje. Treba pokažemo malo poštovanja prema njima. U svakom slučaju, šuška se da bi naslednici Saleta Đorđevića mogli da budu Saša Obradović ili Igor Kokoškov. To mora da sutka Muta Nikolić. Inače, košarkaši Srbije su poručili bit će bolje na sledećem prvenstvu. Nema šanse, sledeće prvenstvo je u fudbalu. Gde je tu pravda, pitam ja vas? Gde je tu pravda? Šta je još bilo novo? Otvoren je hotel Nice u Nišu i na otvaranju tog hotela Vučić je rekao, srećan sam što je Niš dobio ovakav hotel. Tako da čovjek više ne mora spava u kasarni kad ode tamo. Ministar odbrane Aleksandar Vulin izjavio je da svi građani treba da budu spremni da služe svojoj državi. Očigledno čak i bolesni. Ti si bio na Demonja, ne u vojsci, bio si na otvaranju hotela. Da, Demonja je bio na otvaranju hotela i video je predsednika uživo, tako? Jel stvarno tako visok i lep i moćan? Jeste, a? Viši, lepši i moćniji. Viši, lepši i moćniji, da, tako sam i mislio. Da. Bio je Željko Mitrović, jel da? Kako je Žeks? Krajem septembra održava se najveća naučna žurka na Balkanu. Čujem da je cena piva kvadratni koren iz 40.000. I ove sezone gledat ćete broj nedelje, tako da ako ste raspoloženi... Broj nedelje!
82,6. Verovatnoća da je Trg Republike dizajnirao Branko Kockica, izraženo u procentima. Dva. Rok trajanja renoviranog Trga Republike u Beogradu, izraženo u nedeljama. Verovatnoća da se izraz kocka je bačena zapravo odnosi na Trg Republike, izraženo u procentima. 2. Dobro, idemo dalje. Aleksandar Vučić u rekonstrukciji Trga Republike kaže: najlakše bi bilo da kažem smeniću Vesića. Možda ne mora se smenjuje, možda samo treba se okrene na drugu stranu. Penzioneri se pobunili, ustali i blokirali ulice. Ne brinite, niste vi. Jeste razli... Ne, naši penzioneri, ne. Naši penzioneri. Ja sam najponosniji na naše penzionere, evo iskreno da vam kažem, sad kad smo već svi tu, tako reći, penzioneri. Ne, realno, kad, ako razmislite malo, ovi penzioneri po inostranstvu se bune, ne hoće neka prava. Naši penzioneri fino, mirno, dostojanstveno i disciplinovano čekaju da umru. I meni je to, ja to jako poštujem, majke mi. Ne bunite se nikad ni za šta, ne tražite svoje pare, ne tražite svoja prava, ne tražite čak ni da, da vas neko leči kako treba. Evo, moja keva, recimo, nešto nije bilo dobro, trebali je neki pregled, ali ja kažem što nisi zvala, odeš privatno da ne čekaš. Neka. Šta neka, brate? Razumete? Ali ja cenim to, to je stara garda. Tako da, dok vi tako odlazite... Možda, možda jednom da odete uz neki bang bang. Da razmislite o tome. Da pre odlaska opalite neki metak. Ko ja o nomad u decembru. Babydoll kaže da su je tokom boravka u Pragu pomešali sa jednom svetskom zvezdom. Da nije Kirk Douglas, majko? Veliki naslov u novinama: Vučić radno u Vatikanu. Isceljuje bolesne, pretvara vodu u vino, jeli? I sve to. Me je najče kod njega što... Svi znamo da su ovog papu zvali Franja, jel tako? To smo svi zapamtili. Papa Franja, papa Franja, papa Franja. On ode u Vatikan i u svojoj izjavi kaže papa Francisco. I sve televizije ga zovu papa Francisco tada. A? Da, Francisco, papa Francisco. Nije više papa Franja, sad je papa Francisco, tako da je ministar sporta Francisco Udovičić. To sam vidio negde na internetu, to nije moje. Omiljeno letovalište Srba razdire požar. Gadno je kad gore Buljarica, tako Demonja? Da. Još jedan naslov, izvadili mu bilijar kuglu iz zadnjice. Znači, nije on razbijao. Vreme za našu redovnu rubriku Sa lica mesta. U policijskoj akciji otkriveno najveće polje marihuane u Srbiji. Sa više informacija i Sa lica mesta naš dopisnik Časlov. Dobro veče, Časlove, gde se nalaziš? Dobro jutro. Ovo iznad nas je nebo. Zna da bude kad je sunčan dan, nego kako je tamo? Svetlo plavo, bistro, duboko, vedro, suncu staza, zvezdama stan. Da li si dobro, Časlove? Dobro, došli. Pozdravljam vas. Divlje cveće, sladak miris ima svaki cvet, strasti, ljubavi, zuje pčele opijene. Hvala, Časlove. A u nastavku emisije gledat ćete koliko će vas pomeriti 220 u voltima. Odgovor će vas možda iznenaditi. Pa se vratimo na najvažnije teme. Glavna vest početkom septembra je bilo otvaranje renoviranog Trga Republike. Međutim, Trg Republike se desetak dana posle otvaranja opet rekonstruiše jer se pojavio problem sa kockama. Ah,
Mada mislim, da budemo skroz iskreni, Goran Vesić je veoma brzo našao rešenje za slaganje kocki. Inače, kocke na Trgu Republike biće izvađene, pa ponovo stavljene. Ne kara majka Vesića što je kockao, nego što je vadio. Ali opet... Stvarno nekako ispadne da ja imam nešto protiv, nemam stvarno. Uz pravi savjet, Vesić je savladao kaldrmu. Vidi, grujice... Kaldrma nema fuge. Zato se mora uklapat jedno do drugog, razumiješ? Mora se upasat jedno do drugog, jer u protivnom moraš paziti kako prelaziš džadu. Da. Kao nadzorni organ za rekonstrukciju trga, u dokumentima se pominje javno preduzeće, ali ne i koje. Pa zelenilo nije sigurno. Ne znam šta je mislite o tim kockama i to? Meni palo na pamet. Ono. Da, znamo li, Turci su pre 200 godina stavili kaldrmu bez ikakvih problema koja je trajala 200 godina. Okay? Šta se to desilo sa nama da danas nemojmo da poređamo kocke? A? Pa ne, ozbiljno. Retardacija. Srbija će zabraniti jednu vrstu brakova. Ako je između brata i sestre, osta nam Perišić neoženjen. Perišića porodica podržava naš humor. Vreme je za zanimljive činjenice. Nula jedinica se smatraju prostim brojevima u Srbiji i osam. Goran Vesić seče drveće po Beogradu jer je SNS-u neophodno baš mnogo papira za diplome. U Beogradu se smanjio broj uličnih obračuna i ubistava jer su sve ulice zatvorene zbog radova. Sivi Soko ima samo jednu ženku za ceo život i zato se kaže oko Sokolovo jer on dobro gleda kada bira. Aleksandar Vučić je krenuo majčinim stopama jer je ona radila na televiziji. Da. U Prištini rođena dvopolna beba. Tu mora da ide neko razgraničenje. Okej, okay, izvinjam se. Okej. Okay. Veliki naslov u novinama. Non stop ste gladni i stalno se gojite. Opa, prvi članak u Ivanu Ivanoviću još od kad je dao otkaz na onoj televiziji. Veliki naslov u novinama. Govna u Plitvicama i u Jadranu. Opa, drugi članak u Ivanu Ivanoviću još od kad je otišao s onoj televiziji. Jedna dobra vest. Jedna dobra vest. Banetov omiljeni sajt Pornhub pokrenuo je ekološku akciju da za svaki stoti pregled nekog porno videa oni posade jednu sadnicu. Tako da će sada bude fora. Sine, šta radiš u WC-u? Sadim drvo! No. Šta ješ bilo novo? Da, Sara i ona stupila za homoseksualce i njihove prijateljice u Beogradu. Opet neki tržni centar, šta? Veliki naslov. Labudovi uživaju u Borči. Ma, Borča je raj za ptice, osim za pevačice. Šta? Šta je sporno, j***a, ako malo razmislite? Šta je tačno sporno? Jesam ja guro pevačicu u medije? Nisam. Jel se snima serija? Snima se. Jel seriju finansira država? Finansira. Jel svi pišu o tome? Pišu. Jel svi učestvuju u tome? Učestvuju. Pa što se ja ne bi za***aval, tako? Vesti iz budućnosti! Gledate Vesti iz budućnosti za 20. septembar 2029. godine. Zbog učestalog preslagivanja kockica, Trg Republike menja ime u Rubikov trg. Uskoro se očekuje i prvo takmičenje u brzom sastavljanju trga. Vlade Divac našao se na spisku reprezentativaca koji putuju na svetsko prvenstvo u košarci.
Selektor Gurović je ovu odluku obrazložio rečima: neko mora da čuva Luisa Skolu u slučaju susreta sa Argentinom. TV predajnik napustio Prvu TV. Posle svih voditelja, kamermana i tonaca, TV Prvu je napustio i predajnik. Automatska telefonska sekretarica je u izjavi za štampu rekla da ovo ne predstavlja promenu u programskoj šemi. Srbija potpisala sa Nemačkom dogovor o izvozu ambrozije. Ministar poljoprivrede je poručio da je ambrozija naša velika izvozna šansa i da odavno Srbija ima više hektara pod ambrozijom nego pod kukuruzom, ali da to niko nije umeo da iskoristi. Nemačka ambroziju uopšte nema i tu je naša šansa. Organizacije Levijatan i Srpska čast prete da će oduzeti Milorada Dodika Aleksandru Vučiću. Predsjednik Vučić tvrdi da za tako nečim nema potrebe, jer nije došlo do zloupotrebe, što se vidi po uhranjenosti navodno ugroženog. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Siniša Mali je izjavio: minimalac nikad veći. Opa, čelo, je to tačno? O, bravo, mačko. Da, još jedan naslov mi privukao pažnju. Pahom je opet napastvovao monahe. Sprema tortu, pa krca monase. U karateu najviše voli monasi deri. Nije, znate da mi rekao jedan sveštenik da misli da preterujem sa ovim. Ne znam, ja sam sad u dilemi ozbiljno. Da li preterujem ili ne preterujem? Pa sa forama u crkvi. Kaže da se to ne radi. Ja mu kažem, ni dečaci se ne prcaju, u principu, to nije okej, ali... A? Pa, to je neka moja teorija, nisam ja prvi kao prekršio neki kodeks, okej? Tako da je stvar jasna, nemojte prcati decu i ja vas neću zezati. Tako? To je dobro. Da. Zaječarac nasrnao na policiju. Nasrnula bi i policija na zaječarca, ali ne smije da piju dok su na dužnosti. To je tako. I naravno, šok priča stiže iz urgentnog centra. Iz zadnjice mu izvadili bilijarsku kuglu. Sva sreća pa je bio na bilijaru, ne na kuglanju. Banetu je smešno. Dajte vam. Koji pošteni čovjek s Banjice nije bar jednom u životu seo na kuglu broj 8. Dajte. Vreme za horoskop. Horoskop. Rak. Posao. Ljudi su šokirani kad shvate koliko ste loš električar. Zdravlje. Išli biste vi u teretanu, nego je teretana na drugom spratu, a nemaju lift. Ljubav. Seks sa kondomom je odvratan, tako da ste probali da imate seks sa ženom. Lav. Posao. Zaposlite se u apoteci i nema glava da vas boli. Zdravlje. Toliko niste u formi da se umorite i kad se penjete pokretnim stepenicama. Ljubav. Razmišljate da u svoj seksualni život uvedete neke inovacije, recimo komšinicu. Da. A, šta je bilo da? Razvio se Aca Lukas. Izgleda je teško podneo, ono ga šmrcka ceo dan. U Bosilegradu se benzin toči u plastične flaše i kupuje na ulici. Samo hrabro kad srušimo slobu, bit će nam bolje. Da. A sada novi hit Ivana Gavrilovića, 200 na sat! To nije ličilo uopšte, vrati. Takođe je naslov u novinama: Ivica Dačić prisustvovao ceremoniji državne sahrane Roberta Mugabea. Žika Šarenica otišao kod hirurga da podigne kapke. Lele, sad kad vidi da radi na Pinku. Ok, dosta smo se zezali, sada ide jedini ozbiljan deo naše emisije, posvećen jedinom pravom Srbinu,
jedinom Srbinu vrednom pažnje i mogu da vam garantujem jedinom Srbinu koji će preživjeti ovo sranje. Vreme za žurnal. Predsednik Aleksandar Vučić je u Nišu otvorio hotel Nice. Nice, dragi predsedniče, Nice. Predsednik Vučić je posjetio Vatikan i izjavio: voleo bih da papa posjeti Srbiju. Ne treba, dragi predsedniče, ti si naš papa. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je bio u posjeti Drvaru i tamo je primio plaketu počasnog građanina Drvara. Biser nedelje. Krećemo naravno od mesta broj 3. I na mesto broj 3, jedan od čuvenih recepata novine Alo. Pre početka konferencije za novinare, Vučić krenuo rukom ispod stola i načinio gest koji krši sve protokole. Šta je prvo što mi je palo na pamet? Ja sam pregledao snim, ja se stvarno nadao da je bilo. Znate, da bi ja to stavio u emisiju. Ništa, čovjek ovako uradio nešto i to je to. Tako da, ovaj, ja mislim da je vreme prestanete čitate novine uopšte. Pozivam vas sve da ne kupujete novine, okej? Okay? Nemo idete ni na internet, ništa. Gledajte samo mene, ostalo vam ne treba. Ima... pa šta ima da gledam? Pa ja sam upravo. Šta? Kako se osjećate kad vidite ovakav naslov, kliknete, ono nema ništa. A? Mesto broj 2. U, ovo su Hrvati, njih obožavam. Oni su prvo izbacili ovo. Dvije Ukrajinke dobile izgon iz Splita zbog prostitucije. Policija im zaplijenila sredstva za rad. I normalno je radnik, ovo, sredstva za rad, majko mu, šta je bilo? Šta su radili? Šta je sredstva za rad, ali su im... Prostitutka ima otprilike 3-4 sredstva za rad, nema 20. Međutim, oni su odmah menjali naslov. I sad je ovde razjašnjenje. Dvije Ukrajinke dobili izgon iz Splita zbog prostitucije, policija im zaplijenila prezervative. Međutim, ja sam pomislio ovo, ali sam onda pročitao dalje. Pogledajte ovo, o čemu dobri pošteni Hrvati brinu. Svoje su usluge nudile preko interneta za 200 američkih dolara po satu, a cijena je bila ista neovisno o dobnoj razlici između 48-godišnjakinje i 26-godišnjakinje. Znači, oni brinu da nije u redu da ovo 48 godina naplati isto ko ova od 26, je tako? Ali sad je pitanje koja treba bude skuplja. Šta vi mislite? Čela ne plaća, ćeli plaćaju. Ćeli plaćaju, nije on. Ti si pobrko sve, razumiješ? Ne znam, majkine. Ne znam šta Hrvati misle, morat ćemo da uradimo neku anketu. Da je ovaj... Ja nemam pojma, jer ako su tamo mlađe, jeftinije, možda da se ide u Hrvatsku, ne znam. Ja mislim da ova starija treba bude skuplja. Tako je. Tako? Ja mislim da je to... Tako je, bravo, kako lepo razmišljate, ima više iskustva. Tako je, tako je. Nije toliko, da kažemo, vlažno. Tako? Izvinjam se, ja bih da pričam dalje, nego mi zreže kažu da misle da možda promenim temu. Da uzmem u obzir samo kod starije... Evo još ovo režije, izvinjam se, stvarno, ali... Znači, kod starije žene... Okej? Okay? I mesto broj 1, nešto što je krajnje smešno i zabavno i uvek može da se dogodi kada je program uživo. Urednica, odnosno... kako da kažemo, VD direktor Narodnog pozorišta Ivana Vujić, bila u glavnoj ulozi u jutarnjem programu RTS-a. Izlazi kao na sceno. Poštovanje, izvolite. Evo, dakle, krenuli smo da pričamo, naravno, o toj četvrtoj sceni Narodnog pozorišta. Samo što bi sada molila neko da dođe, da me malo samo odnosno, neki... Odnosno, o Narodnom pozorištu. Žena, da mi stavi neko umenjili ili nešto. Kad izađemo iz programa. Ivana, kažete nam šta sve možemo da vidimo u nedelju na toj otvorenoj sceni, četvrtoj sceni Narodnog pozorišta. Pa, zato što vidjet ćemo valjda da trebao bi neko ipak da dođe. U programu smo, Ivana, već.
Od šminkera bi zaista neko mogli da pozovete, po meni. Da dođe, to je s njim 5 minuta, sekund. Ne moraju ni oni stalno sede u kućici jednoj da im bude... Ne, ne, već smo u programu, tako da već razgovaramo. Već smo u programu. Već. Da, zato vam kažem. Šta možemo da očekujemo sve, dakle, na otvorenoj sceni? Dobro, niste mi rekli da smo u programu. Niste mi rekli 6 puta da smo u programu, rekli ste mi samo 3 puta da smo u programu. Evo, za ovo je bilo slatko i simpatično. Vreme da najavim moje gošće večeras. Televizija Nova S ozbiljno se pojačala. Sa prve je pobegao svako ko je mogao. Oni koji su ostali, trepnite 2 puta ako vam treba spas. Sa nama večeras Maja Nikolić i Nataša Miljković. Za 3 sekunde ovde. Mi nismo, to jest ja nisam dugo na ovoj televiziji. Na ovoj televiziji sam tačno onoliko koliko ona postoji. I tu sad ima jednu malu tradiciju da uvek započinjemo sa novim kolegama i koleginicama. Bogu hvala, mi ovde uvek imamo nove koleginice i kolege, a čini mi se će tako biti i u buduće. Ove dve devojke su veoma talentovane, mlade nade i buduća snaga srpskog novinarstva. Maja Nikolić i Nataša Miljković! Dopala kad si rekao devojke, znaš. Tu smo obe onako se ozarile, ali nastavak ti je malo... Zašto? Šta fali? Pa mlade nade. Mlade nade? Što nije? Kako se ti osjećaš kao stara nada? Pa dugo smo čekale na ovo gostovanje, više nisam ni mlada. Vi bile ste i već jedno, nemoj da zavezaš što dok ste radile na RTS-u, tako ste bile kad je bilo Studio 3. A smo ti mi sad gosti, pazi, ti si nama dolazio na RTS, pa si bio gost kod nas. Pa smo mi onda kod tebe na onu prošlu televiziju. Ja sam bio šokiran tada, moram da ti kažem. To je jedini put u istoriji moje karijere, koja traje već 12,5 godina, da me iko zvao na RTS. Ja sam stvarno bio iznenađen. Čekaj, smo te mi prve zvali, jeste? Jedine, da. Čak zlijezici kažu da sam tamo nešto zabranio. Da. Mislim, možda kod neke. Ne, sad su druge vremene. Dobreče, dobro mi došlo. Puno ti hvala. Ja ste malo se našalim sa tim, mlade nade, drži, ne daj ovo, ono, ali naravno, možda vas niko i ne razume bolje nego ja u ovom trenutku. Pa vrlo verovatno, da. Vrlo verovatno da je tako. Ovo je svakako veliki potez za sve nas koji smo ga napravili. To je iz tog iskustva, je li? Pa dobro, pričamo malo večeras o tome, da. Velika razlika, mislim da ste negde i vi to uočili. Ono što je dobro je da je verovatno promena na bolje. To je iz mog ugla, situacija je tamo bila takva da gore nije moglo. Tako da je svakako mnogo bolje. Tu sam već u neko vreme, videli ste da sam dobio klimu ove godine. Vidimo da sve ide kao po loju. Da, rekli su mi dolaze i Nataša i Maja, ugradit ćemo klimu da se one ne znoje kada su ti gošće i onda će da odnesu klimu za drugu epizodu, ok? Tako da, to je neki plan. A Dani, hvala vam prijatelju naša. Da li ova klima i greje? Greje, da. Možete malo? Šta ti, hladno? Ne, klima je podešena na moju temperaturu radnu. Znaš, ja volim da je malo hladnije, ali ja do duše nikad ne nosim tako lagane stvari. Da. Jeste, da. Da, jer ove devojke misle da meni to ne stoji dobro, što je neki nesporazum. E, a tu si mi izneverio. Nisi održao obećanje. Pa šta si mi rekao kad sam ulazila u studiju? Da će biti god do pola. Do pola. Nije rekao do koje polovine, ali... Da se skida ona devojka koja sedne do mene. A ona je namazana otišla na onu dalje. Neka naša priča, nije bitno. Daj se vratimo na temu. Pa piti njega, ne znam, nije. On meni je dogovor, izvinu, to mi je. I onda jedna od vas dve treba se skine, neka to bude ona koja sedne do mene. I ona je odmah potrčala i sela tamo na... Pokrimak je. Ne važi za tebe, znam ti muža. Ok, dobro došle na Novu S. Pa hvala, bolje vas našle. Bolje vas našle se zajedno. Uskoro će krenuti vaša emisija koja se zove Među nama. Naravno, ja sigurno znam bolje nego publika o čemu se radi, da ne bih ja uzimao za pravo da objašnjam vašu emisiju. Prosto bih voleo da, eto, ukratko objasnite. Pa jel vas zanima? Pa naravno da ih zanima. O, da, ćete da gledate. E, to ćemo da vidimo. Znate zašto? Zanima
Ana se daćemo da gledamo, to ćemo. Gde je daljinski, ja te mutiram, čekaj. Bane ima se. Bane, mutiraj me, molim. Pa pazi, kao što smo uvek radili, nekad je postao taj narod koji je gledao televiziju zato što hoće da mu bude bolje u životu, a ne da beži od života u tuđe živote. I ne znam da li si primetio, ali ti sadržaji su manje više proterani sa naših nacionalnih kanala. Nisam primetio uopšte. Ne, da, ne gledaš. Da. I onda smo okupili divnu ekipu i napravili nešto od čega će vam biti bolje. Nešto što ćete želiti da se ne završi. Znaš šta, kao i tvoja emisija, ja ne volim kad se ona završi. Stvarno? Da. Ja obožavam. Ja hoću još. Ja sam toliko srećan kad se završi. Pa dobro. Ali dobro, ja nikad ne gledam ovu emisiju. Ja sam srećan kad se završi snimanje. Hoćemo da pravimo taj program posle koje gledalci hoće još, ali šta god da mu pričamo. I teške teme, i bolne, ali bit će mnogo smeha. Naš Danilo je zadužen za smeha, on je dosta smešan jedan čovjek, znaš. Zabava, nije baš mnogo smešan. A dobro, ajde, ja ovo muškarac. Nije, žao mi se, kažemo za Danilo da je smešan. Ne, ne, ali zna. Vi znate da je koliko ja volim Danilo, ja sam emotivan. Naravno, poenta je da zna šta je smešno i da će on biti zadužen za taj zabavni deo u našoj emisiji. Biće svega, sva što smo mi tu nešto spakovali u jedan koncept koji je onako malo izokrenut, ali nekako je kako smo nas dve doživele da trebaju da izgledaju. Da li mislite da svaki TV autor koji provede dovoljno dugo vremena u medijima ili u novinarstvu i tako dalje, ima neko pravo u određenom trenutku u svojoj karijeri ili svog života da uradi neku emisiju baš onako kako on želi? Pa vidi, mi smo to ovoga puta uradili. To, zato i pitam. Menadžmentu se svidalo to što smo mi tako napravili taj jedan nacrt, tako da mi sad krećemo sa tim. Pa ostaje nam da se nadamo da će i publika da odreaguje dobro, da joj se i njima svidi. Da, samo daj da kažemo kad počinjete. 30. septembar, znamo. 30. septembar. U petak, ponedeljak. Odlično, bravo. Znaš, kako sam ja to gledao? Znaš, samo ovaj naš posao kakav je. Ti dođeš nekom idejom, onda, ne znam, svaka televizija ima nekog pametnog ko ti kaže kako ti pola ideja nije dobro, pa ti nametnu ovo, pa ti nametnu kolegu, pa ti nametnu koleginicu, pa ti nametnu termin, pa ti... Realno, na kraju malo toga ostane u tvojim rukama. Pa dobro, ti znaš da smo imali tako iskustvo. Ovde je potpuno drugačije u smislu poštovanja i nečije karijere i nečijih decenija provedenih u ovom poslu i kao ljudi su bili u fazonu ako smo vas zvali, onda smo vas zvali valjda zato što znate da radite posao. Tako da toga nije bilo. Toga apsolutno nije bilo. Kako ste vas doživjeli taj trenutak, pošto sam siguran da mi je prvi put u karijeri. Prvi put u karijeri. Pa ovo što je ona sada rekla, ti nekom kaže znamo zašto te zvali, izvoli, uradi šta želiš. A dobro, ja sam imala. Stvarno, kada? Ja sam imala na RTS-u s Tijanićem i sa Ključem i to je bilo kompletno kako želiš i to je, ali to je davne, davne, 2004. Pa daj sad na RTS-u baš kako želiš, nema sad tu priču. Jeste bilo, jeste. Pazi, dugo smo u ovom poslu, ja ne znam, ja sam malo duže od tebe. Ali postojali su periodi kada si stvarno mogao da radiš kako želiš. Nikada nije bilo ovako. Dobro, vi ste imali tamo na RTS-u uključak, usjećam ono jednu epizodu Vedrana Ruden, Rambo Amadeus i ko je bio treći? Zaboravio sam. Vreme je prefinjen filter i ja se samo lepo sjećam. Ne, ako se ja dobro sjećam, oni su nešto kao hteli da zeznu Tijanića pa su rešili da psuju celu epizodu. A tako bilo? Tema je bila Severina. I on je njen uredak na brodu, da, sjajan i o tome film, je pričao. Ne znam da li ste gledali. To danas više, da. Ali to je stvarno tada bila tema za ceo Balkan. Da. I naslov emisije je bilo Severina više od seksa. I gosti su bili spektakularni, znači i Vedrana Rudan i Rambo Amadeus, i bila i Isidora Bjelica, Igor Mandić se javljao iz Zagreba. I onda su oni seli u studiju i hteli, a emisija je išla u 8 uveče. I hteli su da zeznu Tijanića i da psuju celu emisiju. Ali znaš šta je bila fora u tome? Što je to bila moja druga emisija u životu. Kako si ti osjećala? To me zanima zajedno. Mnogo su tad strava. Užas. Pa ne očekuješ to. Ne očekuješ. A nisam još imala to iskustvo da umem da im odgovorim. Danas, ma kakvi već u trećoj emisiji bih znala. Danas bih se drugačije nosila s tim, ali meni je to baš ružno i to se ne radi. I dan danas se meni Vedrana Rudan kad god se vidimo izvinjava i prepričava i svima priča. Ja inače uopšte ne mogu razumjeti ljude koji psuju na televiziji. To je meni toliko gadno da je... Stvarno je ono isto... Ali ne znam što ti je, absolutno ne znam o čemu govorite. Ali to je RTS, to je 8 uveče. To je porodični termin. I onda sam ja dala koleginici samo signal, mi smo na Košutnjaku radili. To je termin za itako. Zovi...
zovi Tijanića da dođe. I on se stvorio rok od 15 minuta i bila je tema da li ide emisija ili ne ide emisija. I onda smo seli u montažu i svaka reč je bila... Bip, šta je? Ne, nije bila bip. Bip je bila... Ono što mi smo imali zvuk bio, ključa. Da, da, sećam se. Umjesto bipa. I onda je Tijanić odlučio, ići će, neće me pobediti, znači neću skinuti emisiju iz prime time-a, ići će, ali ćete preko svake psovke staviti... Znači, ljudi su 48 minuta gledali... Zaključavanje i uključavanje. Da, da, to je okej. Ali dobro, to je škola. Htio sam da vas nešto pitam, zašto ste otišli s prve? Zašto smo otišle? Da. Pa nestalo je radosti. I nestalo je, znaš, svi mi, mislim da i da ne možeš ni da napraviš karijeru ako ne voliš svoj posao. Da, to si. I ako se ne raduješ, ako nemaš to nešto da ti igra kad uđeš u studio, pa u jednom momentu prestalo je da igra. Da. Prestalo je da to bude to. Tako da, onda je bilo prilično jasno. Prvo, ona nije, kako kaže, jednom intervju je rekla, nije stigla, nije se raspakuje. Pa ona nije stigla možda, da. Možeš bila ti par meseci, nešto? Pa godinu dana, godinu dana. Ali ja sam otišla zašto ti otiš. Hvala. To više nije bilo to. Da uklopa se ovo što je Maja rekla, nestalo je radosti. Nestalo je radosti, pa da, sad to svako će protumačiti. Pa nije dobro, ja sam otišao iz nekih svojih razloga. Ovo me zanimalo zato što je... Znaš, moram da priznam jednu stvar. Ja nisam srećen što se prva raspada, jer je to neka kuća koju sam ja zidao i pravio i danas kad je gledam ovako... I da rade divni ljudi, da rade naši prijatelji, jel' tako? Pa dobro, ja više nemam prijatelje tamo, tako da... Ja imam. Da si ih sve doveo ovde, jel' da? Ja malo, znamo smo pošli, da, ja sam poveo za sobom sve. Sve koji su radili sa mnom. Da, smo mi na tvom tragu. Pa mislim, inače, negde ono što se ne zna, ljudi samo prate TV lica, ljudi ne znaju da je oko 20 ljudi napustilo prvu koji nisu TV lica. Znači, ljudi iz produkcije, snimatelja, tonaca, producenata i tako dalje. Ja sam mislio prosto u decembru, kada se desila ta prodaja, daj da kažemo, ja nisam toliko dugo u ovom poslu, ali sam veoma intenzivno. Čini mi se da sam svaki dan svoje karijere proveo onako vrlo u materiji, razmišljajući o svemu što se dešava i penjući se na vrh, silazeći na dno i tako gore-dole nekoliko puta. Ja sam osetio da će to da bude potpuna propast. I mislio sam da nekome ko ima takvo ime i takvu karijeru, koju je gradio prilično pošteno sa tim divnim ljudima, prosto ne priliči da se valja o blatu sa onima koji su tu priču preuzeli, ali iskreno ti kažem, vidjet ćete i same kad dođete radite, delovat će vam kao da nikad niste bile tamo. Ako deluje meni koji sam ceo život proveo tamo, mislim da će vrijeme koje će vama trebati da zaboravite tu priču biti tipa 7 dana. Tako da, jer je nekako... E, da ti iskreno kažem, mi smo već zaboravili tu priču. Mi smo toliko dugo u našoj priči i mi toliko dugo već radimo, spremamo se, već toliko onako sa toliko nestrpljenja očekujemo da uđemo u studio, da krenemo da radimo, da krenemo sa našim timom ovim ovde koji je fenomenalan, da stvaramo ovo naše, tako da prošlost u prošlost. Idemo dalje. Ali jedna stvar moraš da znaš. Slušala sam te na promociji onoj našoj pre neko veče, znaš, i pričao si ne samo tad, nego i na... Ošte ne slušaš. Da li hoćeš? Da ti kažem deo koji me je najviše zaboleo. Zaboleo? Šta ti zabolelo, kaži. Ova jedna perspektivna, a ova druga ima još da radi. Pa čekaj, kako? Kako se to kaže? To mi je rekao na promociji koju smo Maja i ja vodile. Ja se stvarno ne sjećam toga. Stvarno sam to rekao. Jesi. Ti slušao sebe. Da. Ali znaš što je problem? Ti bio tam. Što je nešto slično rekao još jedan čovek čije ime ne želim da pominjem u jednom drugom programu. Znaš, rekao je, koji njima branio da rade na prvoj, ona Maja Nikolić i ona druga plava, kako se zove ona neka Nataša. Tako da si ti bio drugi, razumeš, koji je rekao tako nešto. Ja znam ko je. Ja sam samo teo da napravim šalu. Ja vrlo dobro znam ko je ko. Ti ne misliš o tuđim emocijima. Ali ovo ću ti kažem, pričao si kako si 4 meseca bio bez posla, je li tako? Da, dobro, nije to sa 4 meseca, kao da je 4 godine. 4 meseca nije mnogo. Pa da, ali recimo, ja sam bila spremna da budem bez posla ko znam do kad. Bio sam ja 10 godina, ali sam imao sreće da su me zvali, znaš. Pa da. Bio si bez posla. Na to se sve... Mene niko nikada nije pozvao ni za što. Ja ti lepo kažem, ne znam kako ti objasnim taj nivo. Ja kapiram da se Magic Johnson ovako osjećao kada je rekao da ima sidu.
To je to. Znači, više niko ne priča s tobom, niko te nigde ne zove. Tamo gde bi neko morao da spomene tvoje ime, ne spominje, ne znam, umre Danka Nović, nigde niko ne sme da objavi da je radila ovu emisiju. Umre Dejan Pataković, niko ne sme da objavi. Na kraju krajeva iz te promocije samo moje slike neće izaći u novinama. Samo story sme da objavi moju fotografiju i neki intervju sa mnom i to je to. Ali meni to prije zato što sam ja uvek mrzeo taj deo našeg posla, tako da ne hajam zbog toga. E, i znaš o čemu se radi? Radi se o jednom nepristajanju. Radi se o nečemu da kada radiš ovaj posao 20 godina, pa nećeš da pristaneš da te neko uzme pod svoj, da te neko oboji sada. Zašto? Zato što hoćeš da traješ i posle toga. Niti te taj neko stvorio i hoćeš da traješ. E, ne dam. E, o tome se radi. Ne dam svoje ime. Moje ime treba da traje, ako vredi da traje. Ja sam uvijek imao tu, kako bih ti rekao, imao sam tu teoriju, ja sam to na kraju krajeva otvoreno i rekao u toj emisiji koja nikad nije emitovana. A svi smo je pogledali. Inače, kada prebrojiš sve te preglede na YouTube-u, to je jedna od najgledanijih mojih emisija ikada. Kada sabiraš sve te izvore, ta poslednja koja je skinuta... Pa vidi, zabrane su čudo. To je jedina stvar... Zabrane su čudo. Jedina stvar u istoriji te televizije koja je zabranjena i koja nije emitovana je ta emisija. To ide dotle da čak oni imaju poseban tim koji radi monitoring ove sad emisije koju radim. Tako da ako ima nešto što sam ja uzeo s prve da napravim neki skeč, oni to blokiraju na YouTube-u. To ide do te mere da istu stvar koju ja skinem sa N1 nešto, koja je naša, ali je to bilo na prvoj, oni mogu da ga blokiraju, a ne blokiraju ga na N1, ostave ga na YouTube kanalu N1, nego blokiraju samo kad je moja emisija u pitanju. I to je pokazatelj, znaš, u stvari, da sam bio potpuno u pravu. Ja mislim da od reči do reči sve što sam rekao se dogodilo tako kako sam najavio. Nisam srećan zbog toga, ali je činjenica. A čekaj, si vidio kako su Maju lepo ispratili? Znači ti si imao takav oproštaj, a za njom su plakali. Pa dobro, Maja je bila velika zvezda na prvoj. I Maja plakala. Najviše sam ja plakala. Ali dobro, znaš šta? Ti si bila velika zvezda na prvoj, to je tvoja kuća, to je druga priča. Ja ipak nisam prvo toliko vremena tamo. Ja sam stvarno ozbiljno otpatila. Mislim, u jednom momentu ja sam znala kuda stvari idu, jel tako, i nekako je to došlo do novinara mnogo pre nego što sam ja planirala da saopštim ljudima. I nije to bilo uopšte jednostavno. Meni nije bilo jednostavno, ali ovde govorim isključivo o ljudima sa kojima sam sarađivala. Ti si tu radio, ti znaš koliko su divni ljudi u šminkernici, koliko su divni bristiti kamermani. Sad vidite, kažem što ja sam imao oprošteno veče, bilo je 65 ljudi na toj večeri. Svako ko ikada uradio jedan sekund moje emisije, došao je to veče. Ja sam mnogo srećan zbog toga i ponosan. I kažem ti, kogod sam mogao da povedem sa sobom, poveo sam. I tamo ima mnogo dobrih ljudi, bit će ih sve manje, jer naravno ljudi odlaze pošto žele da rade svoj posao onako kako treba se radi. Tako da, ovdje sam napravio samo malo šalu, meni je super bilo to. Naravno, njima je sigurno neko naninu zbog tog ispoljavanja ljubavi. Pa ja sam čula da jest. Ja sam čula da im je vrlo zamereno i da se to ne radi. I šta oni imaju mene da ispraćaju kada sve će da bude i dalje. Nego su trebali te upucati. I starom posle mene, da. Kako, omiljeni slogan tamo je ništa se neće promeniti. Ništa se neće promeniti, da. Ništa se nije promenilo, da. Dobro, ovdje je vreme za reklame. Ne znam da znate, imamo i ovdje reklame. Sam vam rekli to? Jesu. Da. Kako ne? Da. Samo za vas, nova pesma Ane Štajdohar, Amore Mio. Ostavite sa nama i posle reklama. Nastavimo razgovor sa Natašom i Majom, novim zvezdama televizije Nova S. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Otkud ti to? Inače, ne biste znali koliko se ja sećam vaših emisija. Stojiš ovako, okreneš se ovako i onda te ruke tako da... Ne, imam proverenu informaciju da ste ovu emisiju spremale tako što ste ležali u krevetu jedna pored druge. Joj, ja imam proverenu informaciju da neko će stradati. Da imam sada informaciju da vas dve ležete u krevetu i smišljate emisiju, ne želim nikakav detalj koji će da me odvoji od toga. Da tebi eksplodira reflektor. Da tebi leti golub po studiju. Jeste čuli nekada da nekom leti golub po studiju? E, za ovo će da nas zajebaju kod Ivanovića. Sad nam ni Papa Francisko ne može pomoći. Staying alive, staying alive. Vratimo na emisiju među nama, ali tu ćete imati sigurno neku interakciju sa publikom, je li tako? Hoće, planiramo. Da,
Ovako, jednu dobru kao ti što imaš. Ne, ja nemam s ovima koji su kod kuće, imam interakciju s ovim mojima. Da, pa na to te vi mislim. Da, ali bit će nešto za gledalce koji su kod kuće, ili tako? Sigurno neki nešto broj da se jave, tvi da pošalju, nemam pojma. Da, imat ćemo. Nagradu da dobiju, a? Imat ćemo, da, da. Mail na koji mogu da pošalju, na primjer, neki predlog. Da, znam da za prvu epizodu ste spremili. Pa imat ćemo, možemo odmah i da kažemo, a to je tražimo da nam pošaljete sliku na koju poznatu lično sličite, na primjer. Da, to možemo nam je to. Da, to da, i onda da recimo, ako neko od vas liči na Ivana Ivanovića. Odmah da ide da skoči s Brankovom. Ne, odmah da nam se javi. Pošaljete nam fotografiju, onda biramo ko najviše liči na Ivanovića. A ako stvarno ličite, imate šansi da ga upoznate. Da, da, da. Idemo na ručak, vi plaćate. Ne brinite ništa, sve je okej. Okay. Znam da imate ekskluzivu već u prvoj ili kad intervju sa Nikolom Đuričkom, je tako? Da, pa dan pre nego što je otputovao je pričao sa našim Danilom i pričali su upravo o temi. Da li to bila tema, jeste? Da, jeste, jeste, kako nije. Da, mi smo i kada smo organizovali intervju, prvi smo nekako, sticajem okolnosti, imali tu informaciju da on, nažalost, ide. I da grozno mi je to. Mene takve stvari zaista onako jako rastužuju. Ja znam da je to realnost, ali grozno je, ali u svakom slučaju među nama imat ćemo intervju sa njim. Dobro, mislim da je važno da svako ko ode odavde, ode na bolje. To je... Pa nema, ja sam sigurno da je on srećan. Ja želim da on, njemu i porodice i deca da svi budu srećni, ali nekako tužno sam. 4280 građana Srbije svakog mjeseca ode iz zemlje. Znaš, ja im želim svima da im bude bolje. Ako već moraju da napuste svoj dom, da, ali odlaze najbolje. Znaš, i onda neminovno se pitaš u čemu ostajemo mi ovdje. Pa mi ovdje ostajemo mi najgori. Da, što radimo, to je to. Vreme da se skinemo gore do pola, se izgrizamo. Joj, evo nas. Ne vidim drugačije. Mislim, to je... Ja mislim da je to jedino rješenje. Da, pali, da si ispod ostale. Ali ja podržam tvoju teoriju, to je moja teorija. Ja sam to još raširio i ja krećem objašnjavanje još od Prvog svjetskog rata. Ali da sad ne opterećujemo. Da skratimo malo, da. Pa, kako bih ti rekao, svakih nekoliko decenija mi gubimo po 600-700 hiljada milion najboljih od nas. Znaš, koji je onda ostao da se reprodukuje i da pravi srpsku naciju. Ne znam da razumete. Ako najbolji stalno ginu i odlaze, ko ostaje? Nažalost te razumemo. Nažalost te razumemo, ajmo na nešto smešnije. Čekaj, ovdje stoji da je humoristička emisija, veče si Ivanom Ivanovićem. Jes, tu je sve smešno. Pa pogledaj, Bane je ostao, na primjer, vidiš da je to... To je super, kako da. Vi ste ostali, ja sam ostao, tako da je. Mislim, ja još malo. Ono što najviše zanima cijelu ekipu koja radi moju emisiju, kako ćete vas dve da funkcionišete ako vam se podudare PMS-ovi? Evo, to smo i mi razmišljali isto. Vidi, veselo nam je bilo već na snimanju Foršpana. Jeste, a? Ne, moram da ti ispričam. Znači, mi smo imale jednu šetnicu. Kroz hodnik, to sam vidio. Kroz hodnik, tako je. Znači, onda kao, ajde nešto da pričamo. I fingiramo neki razgovor, naravno. I sad hodamo mi tako, glumimo kako mi idemo na neki bitan sastanak. I ja kažem, i onda ćemo to gosta u prvi sat. On kaže, apsolutno ne, mora u treći sat. Ja kažem, ne u prvi. Ne, gosti idu. Mataš, ali glumimo, ne moramo da se svađamo gdje ćemo da stavimo gosta. Ja, da imaginarno gosta u imaginarnom. Ti meni uvek tako da se suprotstavljaš, pa barem sad, a pritom nije tonski snimljeno, nije ništa. Da. Kao što, dakle, tebi potreba da oponiraš ono što ja kažem. To je jedno od prvih vaših svađa, nije baš da se vi svađate. Mi se nikada nismo posveđali. To je ali evo, biće prilike. Ali generalno u programu nismo imali ni priliku da se svađamo. Jer smo mi uvijek nekako šta, radili, radili ono uzvodno, naizmenično tako? Smo radili. Ali uzvodno ste radile zajedno. Futbolska emisija. Ali gde da se svađamo kad nemamo pojma o futbolu? Tako da tu je realno nije bilo prostora za svađu. Otkud ti to? Inače ne biste znali koliko se ja sećam vaših emisija. Dobro. Jedne moje se sećaš sigurno. Koje? Ne mogu sad, to je tužna, duga priča. Kad je ona radila jutarnji program na BK... Da, a meni je on bio gost. Ja sam bio gost kao ekspert za obezbeđenje da objasnim mere zbog dolaska američke reprezentacije. Da. Tako je, da. On ima neku žutu haljinu s nekim šlicem do ovde. Ovo ja sam sve izmislio, naravno. Gostovanje od 6 minuta, tek u 5. minutu sam došao sebi da znam o čemu treba da pričam. Da bi se koncentrisao... Znamo se dugo. Ja da bi se koncentrisao, morao sam da gledam u mog ružnog kuma, Zeku milionera. Razumeš me da mi se vrate misli u glavu. Sred tog dana se ti odlučio da postaneš TV lice. Ne, nisam uopšte, mnogo kasnije odlučio da postanem TV lice. A posle, nisi posle nje, nije ona bila. Ne, ja sam bio veliki fan tog jutarnjeg programa, mnogo sam volio gledati. To je bio odličan program. Bio odličan, da, budilnik. Ali ja kad si to spomenula, imam neki tvoj snimak. Moj snimak? Pa da, neki onako. Pa nije taj, nažalost, taj snimak. Pa šta je što? Ja u portret! BK televizija, emisija Portret. Ja sam Maja Japunđa, a ovo je BK televizija. O nama.
BK Telekom je jedna od najmlađih televizija na ovim prostorima. BK Televizija je privatna, komercijalna i nezavisna televizijska stanica, žanrovski orijentisana kao televizija opšte tipa, komercijalna i uređivački samostalna. Ostanite dalje uz BK. Jesam, beba, stvarno. Ovo je rađeno za jednu od godišnjica BK televizije, onda smo mi napravili jednu namensku emisiju za to. Ne znaš se koja godina, ja 99. 2000, tako nešto. Pa ovo je negde pri početku, da, ali vidim da sam se trudila jako da budem što zbiljnija, pa i tim glasom. I tim glasom da sam se trudila da budem bilo onako baš samo ozbiljna. Sveći tog prvog snimanja, prvog nastupa i ti isto. Kako da ne, pa svi su nas nameštali to neko okretanje koje je bilo karakteristično za BK televiziju, uopšte nije bilo jednostavno. Ja ne znam, danas da bismo uspeli uopšte da se namestimo tako. Da, vi ste u stvari rotirale telo nekako, da. Tako? Kukovi da, stojiš nekako, stojiš ovako, okreneš se ovako i onda te ruke tako, da. To je bila ja sam naša prepoznatljiva poza. 92. je bilo moje prvo snimanje. Imala sam 15 godina i reditelj sa Ivon Jafali i reditelj je stalno vikao vratite ovu drugu u kadar, jer sam ja bila toliko isprepadana u malu. A ti si bila ova druga? Ja sam bila ta druga, ja sam bežala iz kadra i onda su me oni vraćali. Ali prvo na BK snimanje, ja sam od svih tih novih lica, mi smo 10 krugova pakla prošli. Znači, dobro, ali dobro su te lica bila, mislim. I svaka od nas je kao završni test morala da menja Anju Dmitrović. U geji. Da, u geji i koja prođe, ta će ostati. Ali to je završno. Ljudi, koja je to agonija? Ja sam bila prva. Koliko je to bilo strašno? Ja sam još uvijek mutirala, Ivane. Ja nisam imala glas. Ja sam imala srebrnu ogrlicu i prvi put u životu isfeniranu kosu. Moja kosa, ne znam šta je četka za feniranje tog trenutka. 18 godina, 19, koliko je bilo. Gubim glas, a Tijanić iz režije viče, pošaljite Ćiru da je donese čašu sa vodu sa šećerom i da je drži za ruku dok govori. A Ćira je dečko u kojeg su sve devojke zaljubljene. Najlepši, sećaš se Ćire? On je vodio neke vesti. Vodio vesti. Telefon. Sve zaljubljene. Lep vesti, kao porculumska lutka. Lep. Dolazi Ćira, meni još gore. Ćiro beži, tek sad mi nije dobro. Čekaj, koliko je to strašno? Ili ste da te jedan Tijanić poslao da istediš bubuljicu? Jo, jeste. Šta ti rekao? On je vodio računa o svemu i tamo kad krene neka nova emisija, moraju svi da dođu ceo menadžment i ja sam se našminkala. To je Gutenberg emisija, naša prva inače emisija koju smo zajedno radili. Da, da, da. Samo iz večeri u večer. I onda smo sjajan termin. U ponoći išla prvo emisija Gutenberga, a u dva ujutru drugo. Evo viš rekao da je gledao sve naše. Ja sam gledao Gutenberg i mislim da on ima korektan rejting. Pa za dva ujutru imao korektan rating, realno. To je bilo tako o štampi, o... Da, prelistavanje štampi, prelistavanje sutra štampi. Da, sutra da. Zamislite, nevjerovatno da ste vi to radili pre 20 godina i da ljudi još uvijek isto to rade. Znači se danas taj Gutenberg našta bi ličio, da neka mlada devetka čita danas na slavne strane. Ove gadosti, pa iskreno ti kažem, ja bi ukinuo to prelistavanje na televizijama, to je moj stav, inače čust. Šta ima prelistavamo novine? Pa sa današnjim novinama i ne. Pa ne, a kakve god da su novine, idi kupi novine, druže, ako ti se čitaju, ne razumijem. Pa ne, ali kad bi se imali na televiziji prelistavamo novine, kao ja vidim članke, to bi bilo potpuno drugačije, ali ovaj... Ja imam neku drugačiju teoriju, ti treba da uzmeš koja je glavna tema u novinama i da tu temu obrađuješ nezavisno od novina, sa uopšte ne pozivaš njih. Ali ako imaš 7 novina, 5 ima istu naslovnu stranu, to je tvoja tema za taj dan, imaš svog sagovornika, ne da mašaš novinama i kao, evo, naslovna strana Blica, izgleda ovako, mislim, dobro, Ivane, pošto vidim da si pun ideja. Znaš, mi imamo sad tu novu emisiju koju pokrećemo, fali nam još jedan novi član ekipe. Šta radiš ostalih 6 dana? Znaš šta, da, ja mislim da bih ja mogao mnogo da vam pomognem, ali bojim se da ću preskočiti ovaj put. Moram nešto da vam kažem. U mom slučaju, ja kada sam došao ovde, vratio mi se neki život koji sam potpuno bio zaboravio, a to je gomila slobodnih dana između dve epizode. Mi ne znamo čemu se ja sam prvo, da, znam da ne znam. Da, mi nemamo pojma o čemu se dobro. Meni se vratio taj život super zvezde koji sam imao 2011. i 12. i tako dalje, gde radim jednu emisiju jednom nedeljno i sve ostale dane mogu da se posvetim. Ja mislim da je prilično okrutno ovo što ti nama govoriš. Jeste, ja samo hoću da znate koliko je meni dobro, da ako ikada pomislite da vam je dobro, znate da tamo negde postoji neko kome je bolje. I ovo nam je prijatelj. Čisto? I ovo nam je prijatelj, da. Ja mislim, evo sad, ako ćemo baš skroz iskreno, ako uopšte treba da objašnjavam jednoj od vas dve, da ako vam nešto treba od mene, možete da računate na to. Ne treba. Onda smo nešto promašili silno ovih godina. Ne treba, to je definitivno tako. Broj imate, znate, ja sam uvijek na raspolaganju, što god želite, ja ću vam pomoći. Znate kako nama kažu neke kolege, ne javlja se Ivan na telefon, ne možemo da dođemo do njega i moram reći da su to iskustva i Natašina i moja, tako da pričam u ime i jedne i druge. Mi te pozovemo i kažu. Naravno, samo reci što treba. Pa da, tako da to jesu ti neki normalni ljudski fini odnosi koje mi imamo. Ti si bio moj prvi gost u mom vikend jutru. Nisi htio da gostiš nigde.
na toj televiziji, ali si došao tog jutra. A naš poslednji susret, jel se sećaš na... U hodniku, ja mislim da je bilo. Aha, jel se sećaš tvojih reči? Šta je visilo? Da, ja mislim da sam ti ja rekao da ja od svih koji su na zidu, ja jedini radim ovde. Još jedini ja radim ovde, 10 dana kasnije, svi ti, a šta, stajale su zaštitne lica? Da, stajale su neke slike. Naletnice. Da, od kojih je stvarno svaka, svi su malo radili pa prošlost, pa malo radili pa prošlost. Jedino je Ivan stvarno bio tu i on kaže, vidiš, od svih ovih samo ja još uvek radim ovde. 10 dana kasnije ulazim u hodnik, bolnički beo, odlepili Ivana. Da, skinuli su moju sliku oni još davno, godinu i po dana pre nego što sam otišao, su skinuli neku fotografiju moju, ali ovo je bilo zalepljeno na zid i onda je taj gospodin... A da li si provjerio na parking mestu da li još uvijek stoji tvoj... Iskreno da ti kažem, ja sam poslednju epizodu kada sam snimio, drpio tablu s mojim imenom i odno kući. Jesi? Da. Evo Angena. Ja svoje parking mesto sa sobom nosim. A drugo pitanje, da li si je zabao negde ovde? Nisam ovde zabao, ovde je beton, ovde imam lepo parking mesto, videla si odmah ispred ovog studija, tako da ovde nema tih... Nije bio, kad je došla nova garnitura, taj jedan tip, ovaj gospodin Mitić, on je bio zadužen za brzo prefarbavanje mojih slika i odlepljivanje svih nalepnica sa logom moje emisije i mojim likom po celoj televiziji. Nas nisu stigli da zalepe. Da, vi niste ni došli da budete zalepe. Kako ti ja znam, da manje smo patili. Gde su, u WC-u, ja bih volao da vidim toga koji će da skupi one organe koje treba da skupi, da dođe kod Mici i da je natera da skine tu fotografiju. Mici to niko živ neće naterati, tako da šminkirici i dalje tako vole, tako da to se promeniti neće. I poljubci za našu Mici. Poljubci i za sve ostale, koji su cool. Imali ste razne faze u ovoj karijeri i radile ste stvarno... Ako možda, ne znam mnogo tebe lica koji su radi toliko različitih stvari na televiziji. To je zaista dar u ovom našem poslu da imaš uopšte priliku da radiš neke različite kategorije, jer samo tako možeš mnogo da naučiš o ovom poslu, o kome stvarno ima mnogo da se uči. Šta je ono što najviše volite? Pretpostavljam ovo što ćete sada raditi ovde. Moglo bi da bude. Da li je to taj format koji... Pa moglo bi da bude. Mislim, znaš kako, nismo krenule, pa nismo ga osetili, ali ja mislim da bi to baš moglo da bude to. Zato što bit će tu puno onoga čemu nekako težimo sve vreme, a to je baš to neko pitanje života i šta stoji iza našeg života. Znaš, pa onda kroz taj život bit će tu i politike i društva i svega, i neki temice, intrigica, skandaličića, afera, nekih stvari koje nas zanimaju, tako da ja mislim da bi moglo da bude. Koji vam je najveći strah koji u ovog trenutku imate ako smete da ga kažete i ako želite da ga kažete? E, ne smemo da... Uopšte strahove, u tom smo u nekom modu da nećemo uopšte da mislimo loše. Naprimer... Ali, kad si već pitao... Kad si već pitao, da krenemo da nabrojamo strah. Ne radi ton ili miksetac. Da ne radi ton? Ovde mu nema da se zna. Znaš šta? Tako da, ne, uopšte mi ne mislimo o tome, znaš. Velika odgovornost. Da, malo zeznuto zato što je uživo, a kad je program uživo, sva što može se desi. I mi ovde krećemo stvarno iz početka, znaš, postojiš ti... Postoji Utisak nedelje, znači dve naše najčuvenije emisije, ali ovo je prvi put da kreće uživo dnevni program. Postoje dnevne emisije, ali ovo je prvi put proizvodnja programa... Dobro, imamo Darete i Marete ujutru, oni su uživo svaki dan. Da, ali ovo je drugačija produkcija. Dobro, ne, Dare, Mare, volim vas ja, ali ovo je drugačija produkcija. E, Dare, Mare, ja vas volim, ali, bato, ja da ti kažem, vidi, ovo sad kad krene. Ne, dobro, drugačije, mislim. Vidi, sve je drugačije, mislim da je uopšte, to sam rekao na promociji, volio bih da se to citiralo, a ne ovo, da smo mi ljudi koji rade budućnost u zemlji koja je u prošlosti. I mislim da je to tako najbolje definisati ovo što mi radimo na novoj, jer možda je prerano za ovu zemlju koja ide unazad. Mi smo otišli kao dva koraka u napred i sad negdje treba da se sretnemo. Pa srećemo se valjda. Hoćemo sigurno, da, to ide jako dobro. Kaži mi, ko ti je ono popravljao ovu LED rasvetu ovdje? Đura. Pa nije dobro popravljao. On je bosanac, on je više za krećenje, nije za elektriku. Pa i ja sam bosanac. Onda ne diraj, molim te. A evo ja ću malo, pa ne mogu, nervira me, sve vreme gledam kako ispada. Jel visi nešto, šta? Pa evo, sad ne više ne visi. Maja ideći ide po kancelari i čisti, sprema. Da, ja to radim ko jedino važno. Svratimo na program uživo, imam neki snimak vrlo zanimljiv što se mene tiče iz mog ugla. Pa da pogledamo. Šta se možete desi? Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Idemo zajedno u novi dan i mi odavde iz studiju... Ali ja tako je, ali mi idemo. Dobro jutro, dobrodošli. A zna i Sanja Belović, ona je na Dunavu. Dobro jutro, Sanja.
secnuli na kičmu, nisam ja dupetom ovde stao. Vi ste mene umesto ste me podigli još... Dvojca, Sanja, sram te bi. Sanju smo iznenadili. Malo smo iznenadili. Vraćamo se. Smo iznenadili. Ali, viš, svi misle, ali to je šta je iza slike, znaš. Svi misle spavalo joj se i svima je to smiješno. A što je bilo? Evo, čak ni Maja ne zna. Tužne priče, nemoj, molim. To je jutro... Nemoj, molim te. Zato što će umro Tijenić. Što će mi idiot. Ajo. Veče pre je umro Tijenić. Joj. Dobro. I onda je to tako završilo i ljudi ne znaju. Znaš koliko ljudi meni to šalje i smiješno im je sve. Ali ovi to bilo to jutro. Pa dobro, ali svakako nisi spavala sigurno celu noć. Pa nisi spavala. Samo si imala dobro. I bio sam mnogo tužna. E, a da ti kažem jednu stvar. Da se vratimo mi na ove malo zabavnije priče. Ja mislim kada bi neko napravio kolekciju njenih klipova iz Jutarnje. Ja sam bila malo ljubomorna. Što se sve njoj dešava? Majke mi, ja sam bila kao, kako je moguće da je kod tebe sve? Da tebi eksplodira reflektor. Da tebi leti golub po studiju. Jeste čuli nekada da nekom leti golub po studiju? Njoj je letao golub tokom programa. Ja imam rešenje za to. Sve vreme. Ja kad sam gostao kod Olje Bećković, trčala je mačka. Treba da spojimo tu mačku kod tebe studiju da vata goluba. Da, njoj je golub, ona je čak razgovarala sa Zoranom Panovićem i golub se zakucao u scenografiju i pao. Znači, to sve postoji. Onda imala je violinistkinju... Suicidni golub. Suicidni golub. Onda imala violinistkinju kao gošću koja nije govorila nijedan jezik osim japanskog. A Nataši su je doveli, rekli su, ona govori malo srpski, malo engleski. Znači, snaći ćeš se. Ne, ona je govorila samo japanski. Tako da moram da ti kažem da se ja gledala i kao, a zašto je kod mene ovako? A više sam uspio da nađem nešto što je bilo vrlo smešno i kod tebe. Kod mene? Da. Da li, šta ti možeš da kažeš, da li je moja kuca lepo održavana? Kuca je prelepo održavana. Prelepo? Yes. E sad pazi, ja sam došao ovde kod tebe i dok se moja bišonka koka šiša, da li može neko da ošiša i mene? Može, naravno, evo stoje slobodan, koleginica je slobodna, kod vas će trajati malo kraće nego kod koke. Da li je bilo neki koji su imali iste te želje? Jeste, bilo je, komšija nam je došao sa željom da ošišamo njegovog mačora. Mačora? Jeste, mačora. Dobro, kod mačora ćemo sad završiti, komšija je shvatio valjda da ne šiša se ovde mačore, ali zato šišaju bišonke kao moju koku. Maja, još malo pa će koka ličiti na mene ili ja na koku, kako već ide. Hvala, Danilo, najlepše na ovom uključenju. Malo mi još sa te mačora, molim vas, ako može da se izvede. Ili koku. Ja imam neku teoriju da kad se ovako nešto dogodi, čovjek prosto treba je cool. Da prihvati to se desilo, se nasmeje, ako je smešno. Pa šta drugo? I ovdje Danilo bilo malo neprijatno, idem da je ubrzo kao nešto. Ja bi imao 100 pitanja o mačoru, recimo sam bio na njegovom mjestu, daš. Pa kakav je mačor, pa koliko mi je trebalo vremena. Ali kaže, devojka je to potpuno ozbiljno. Da dođe komšija, traži da ošišamo njenog mačora. A samo ti kažem, ja sam provalio da ovi što treba se uključe live u neku emisiju, oni smisle da će nešto da kažu u nameri da upropaste voditelje. To je zavera protiv voditelja i novinara. Razumeš to? Kad bi se Keba pojavio na N1, da mu nije bilo te utakmice. Ne pojavim čemu ti priča. Ne znaš to? Pa nije izvešta je utakmica Crvene zvezde. S kim smo igrali? Ja ne mogu setim. Neka evropska je bila utakmica, Liga šampiona i reporter N1 i Keba iza njega. Zvezda! Posle je vikao sa tribine, mi smo cigani, najče smo najče. Ali on to sme da viče. Maja je takav poznavalac sporta. Mogu da ispričam moment? Možeš, ne znam šta, ali možeš slobodno, sve možda ispričam. Mi sad imamo jednog novog člana ekipe i on se zove Nemanja Vidić. I mi smo tako ponosni i rekli smo mi sad imamo Nemanju Vidića u našoj ekipi. I sad dečko je otišao da spreme ispite visoko, je stvarno onako obrazovan, 7 jezika govori i tako. I vratio se posle 7 ili 10 dana pauze i Maja viče, e, jel nam danas dolazi naš Jokić. Devinić tu Jokić, odpuznam se sam. Tu smo negde. Da, nećemo pravimo dramu tamo gde... E, da, sjetio se jednog pitanja. Imam jednu proverenu informaciju da ste ovu emisiju spremale tako što ste ležali u krevetu jedna pored drugih. Ja imam proverenu informaciju da neko će stradati zbog tog podatka. Vi samo reste da li je to istina. Pa da si nam rekao... Sticajem okolnosti je istina. Sticajem okolnosti je istina. Jel imaš dokaze za to?
Okej. Okay. Osim što je Maja rekla da je istina. Da li, ne, misliš, da li ice, još ne, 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 okolnosti je stvarno istina. Imam i poneku fotku, ako te da. Ako te zanima priča, postoji priča iza toga. Ne, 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 ne. O, ti si normalna. Da imam sada informaciju da vas da ležete u krevetu i smišljate emisiju, ne želim nikakav detalj koji će da me odvoji od toga, razumeš? A to je nekako išlo postepeno. Nikakvu racionalizaciju. Znači... Ali išlo postepeno. A stvarno išlo postepeno. Ovaj... Znači, mi smo morali da radimo, morali smo da spremimo emisiju. Nataša se nije osjećala baš najbolje. Dobre. I onda je ona, ona je rekla, dođi kod mene, dođi kod mene i ja ću morati da ležim, ali da mi sad to radimo. Ja sam došla, ona je ležala u krevetu, ja sam tako nekako sedela tu ispod. Ja i mi smo mi, znači, bude ti neudobno. A kako si, da... si se otkrila pa si rekla Maja dođi ili si samo rekla Maja dođi? Ne, ne. Maja je prvo došla, dobro, ali nije imala na šta da se rasvali. Ne, ovo će da ovdje pa dođe. Pa si se ti ponudila kao podrška da se nasloni na tebe, ili tako? Jo, Maja, ako ovakve budemo u emisiji. Što vam ja sam bila naslonjena. I onda se Maja naslonila preko tebe. Ne, meni je... I? Ja imam drugi problem, Bane se nikada ne naslanja, on se samo hvata. Kako bi ti rekla, na kraju nekako je bilo jedino logično ja da legnemo jedno dođi, pored druge i radimo i gledamo taj kompjuter. Da se nasliniš da te ne bole leđa. Ma evo, kunevam se, podsjećate me na jedan razgovor moj sa mojim bivšom ženom. Gde sam ja pokušavao da objasnim da se prosto se nekako desilo, nemam pojma. Da, to ide mic po mic, ti lepo počneš pored kreveta i eto. Tako da, je. Da. Jedna reč, druga reč, drži, ne daj ovo, ono i... Da. Jedna rubrika, druga rubrika. Tako. Ja, znaš kakva je emisija? Bombona. Dobro, pa ne sumnjam uopšte. Bombona, pa zamisli u tim. Mi smo trebali odmah u stvari da, da ovaj razgovor uopšte ne odimo, nego odmah da kažem, verujte mi, ova emisija će biti super. I šta misliš, zašto njih se tako radili zove? Među nama? Pa naravno, pa. Normalno, ali... Mada... Sada je smišljeno ime. Sada nam naprasno skače potencijalna gledanost, ja mislim. Normalno, da. Vidi. Ja mogu samo da zamislim kako su tekle pripreme za emisiju. U svakom slučaju, važno je ste vas da... A druga nam pozdravi, da. A, dobro. Da. Važno je ste vas da je završile to. To je najbitnije. Pa jesmo. I važno je da ja te fotke nisam ovde pokazao, nego da ste vas da je lepo priznale sve. Same. Same, bez dokaza. Bez da ja da moram fotomaterijal. Ispuno smo malo cave, jel? Ne, jeste. Pa da, da. Šta ovdje? Evo, pustite se. Ne, ja pokušam vam objasniti samo. Došli ste ovde u ovaj cirkus u kome je ovaj, sloboda neograničena. Mi smo toliko srećni zbog toga. Zbog te činjenice smo i vode, i tebe, zbog te činjenice smo i vode. Ovdje, samo nije. Ovdje, kogod dođe ovdje, hoće nešto da radi, on mora prvo dođe ovdje kod mene, da ga ja blagoslovim. Da. Razumeš me? Smo to uradili sada. Uradili ste to, imate da, moj blagoslov. Ruke ili... Ne, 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 nisam ja u tom fazonu. Da, ovaj, ne, poenta priče je samo da hoću da vam poručim da se oslobodite. Da svoju energiju koju imate u sebi, koju ste sigurno morali nekada da sputavate iz raznih razloga, ne mora to da bude nikakva prinuda, neke stvari se na RTS-u prosto nikada ne rade i to je to. I šta ja znam, ovo je dobra prilika da budete ono što stvarno jeste. I ako mogu da vam dam neki savjet, to je to. Udahnite duboko, budite ono što zaista jeste, stavite krevet na sred studija, lezite u njega i radite emisiju. To, to ti je, dobro. To ti uopće nije loše. Uopšte ti to... Osim kreveta, ovo sve sam bio ozbiljen do kreveta, okej? Okay? A onda se sve raspalo. To je, ne, to je stvarno onako jedan savjet od srca. Mislim da kad neko dođe, probije glavom neke zidovi, ostali treba da idu kroz tu rupu, ne mora svako probio zid ovaj, svojom da glavom. I mislim da je to najbolji savjet za svakoga ko dođe se za nacionalne frekvencije ili nacionalnog servisa na kablovski kanal. A to je to. To ste, je li to tvoj utisak bio kad si došao da si rekao: ej, ja mogu, ja imam toliko slobodu da ne znam šta ću s njom. Ne, mogu da kažem... Znaš šta, bio mi je, imao sam utisak, bio sam malo iznenađen tom slobodom. Ja sam uvijek imao visok stepen slobode jer sam to prigrbio za sebe i nisam... Pa da, ali pričao si da je postojao neko ko... Postojao je, naravno, i ti znaš kako ti razgovor i završao, ne mogu neki ljudi isprve... Znam, ali sad to nemaš. Ja nemam ništa, sad ja mogu stavim lutku sa Vučićim likom ovde na sred studija u krevet i da smišljamo među nama, on i ja. Niko ništa neće reći, razumeš me? Znači, malo je i teško, zato što Howard Stern imao taj problem kada je još na satelitski radio, rekao je, zamerili su mu da nije dovoljno oštro, on je rekao, pa nije mi interesantno sad, kad je sve dozvoljeno. Znači. Ali mislim da smo mi našli dobar balans. Meni je, ovaj, ja možda nisam dobar primer, da kažemo tako. Mislim da moja karijera je skroz drugačija od svih televizijskih karijera i kontra je svih pravila koja postoje 60 godina u tom poslu i samim tim i moje ponašanje je drugačije, ja sam drugačiji čovek, tako da ja sam tu ništa, stavili ću kartu u zube i idemo, ajde majčino, sve šta.
došao sam ovde, bio sam u fazonu, šta ja sam najbolji, to nije bilo slučajno, i dalje sam najbolji. Tako da, možda ovo što sam vam rekao je nešto što nije toliko vezano za mene, mislim da je univerzalno za svakoga ko radi prelaz sa nacionalne frekvencije na kablovski kanal. Mislim, kako sam ja ovaj biznis skapirao, mislim da su te neke naše crte karaktera ovde u stvari bitnije od nekih opštih pravila profesije. Nego šta? Potpuno je drugačiji biznis. I kad te crte karaktera uzmeš u obzir, onda je ta odluka u stvari krajnje jednostavna. Ja opet nisam bio u vašoj koži, ja nisam prešao ovde. Ja sam samo otišao odande. U trenutku kada sam otišao... Ali nismo, Ivane, otišli. Ne, dobro, nego što ti kažem ja. Ma ne, ja nisam razmišljao dalje o situaciji. Nisam imao pojma. I mi smo otišle spremne da radimo PR poslove. Ali moram nešto da te pitam. Ko bi mene primio da radim PR? Dobro. Pa ne, evo, reka fabrika kreveta, na primjer. E, ali, pošto si mi rekao, kad sam prelazila na prvu, pa sam, kad je nešto zapelo, ja pozvala, pa si ti meni svašta nešto ispričao. Ja sam rekla, u čoveče, što mi to ne reče pre nego što sam prešla, a ti si rekao... Pa nisi me zvala. Nisi me ni zvala pre nego što si prešla. E sad, ajde sad ti nama reci, sad si nam lepo rekao šta ovde valja. E da. A šta ne valja? Među nama. Među nama. Ovde ne valja ono što sledi, a to je deo sa mojim komičarima. Nataša i Majo, 30. septembra, svakog radnog dana od 17 do 19 časova na Novoj. Uživat ćete u ovoj emisiji. Mnogo sreće vam želim, devojke. Ljubim vas, dobrodošli. Drugari, dobreče, dobrodošli, jeste dobro, sve cool. Perišić, ti si preživio leto, vidim. Za sad. Izgledaš lepše nego kad si završio sezonu. Pa, jel da, malo si se popunio i to. Do decembra. Kako karotida? Proverit ćemo ovih dana. Ali, 26. najavljujem, pa izvolite. A koliko sumnjaš da je? Pa, gađam negde na 70. A daj, nemoj da pretjeraš. Koliko si imao prošli put? 50. Pa nema što za 20% ti ode samo preko leta, znaš. Ne znam, ove palačinke što... Neka sreće sijava iz tebe, da nisi našao devojku. Odavno. Stvarno? Pravo, ne ono naduvavanje, nego... Ne, to. A i hoblovo sam parket, tako da lakše se dišu. Pa dobro, znači ti si na ovom laku. To. Nikola Silić, njega znate, dobroveče, Silijano. Hvala. Radit ćemo tri panela i da bežimo. Mada je ovde zgodna prilika da kažem svima da ćete od ove sezone gledati deepfake kod nas, što ste imali prilike da vidite u uvodnom monologu mom. Nikola je zadužen za taj deo. Mi smišljamo ideje, Nikola ih sprovodi u delo. Tako da, eto, da znaju ovi svi koji kradu, to i kače po mrežama, kradete ovog divnog čoveka koji nosi košulju od svog brata drvoseča. Tako da je, to stvarno nema smisla. Ko ti je rekao, je? Da, da. Međutim, da bi igrali ove rečenice, da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! Bane, inače, takođe, tokom leta našao stalno zaposlenje. Čestitamo, Bane, ovo sve je staž socijalno, levo, desno, da. Tako je, tako je. Prodaje sladolede u jednoj osnovnoj školi, nije bitno to sada, da. Dakle, prvo igramo komentar na fotografiju. Molim vas da vidimo fotografiju. Dakle, rečenica koju je rekao Goran Vesić u ovom trenutku. Dakle, izvolite, gospodo, treba da komentarišemo fotku. E, pazi na taj kamen, svaki vredi 1000 evra. Dakle, šta je rekao Goran Vesić u ovom trenutku? Evo, ja ću da vam pokažem, nekad sam kidao Tetris. Šta je rekao Goran Vesić u ovom trenutku? Ovde daje one manje kocke, one od 500 evra, a više peska. Kaj, ovako stoji, a? Staying alive, staying alive. Staying alive. Šta je rekao Goran Vesić u ovom trenutku? Pesak, stavi ležaljke, 5 evra ležaljka, trg se samo otplati.
Rečenica ko rekao Gora Vesić u ovom trenutku. Vidi, nemoj da ostane slučajno ovde ova rupa da mi nikne neko drvo, jesi čuo? Rečenica ko rekao Gora Vesić u ovom trenutku. E, za ovo će da nas z***aju kod Ivanovića. I neka neko stane pored ovog dečka, bar još jedan da deluje kao da radite nešto. Rečenica koja je rekao Gora Vesić u ovom trenutku. E, aj probamo ovako pa ćemo okretiti dok ne nađemo pravu kombinaciju, okej? Rečenica koja je rekao Gora Vesić u ovom trenutku. Vidi puž. Ova kocka je naopako. Ili nije? Nije samo da... Mislim, šta je, šta je? Pa, dečko, pobeže ti puž, vidi, ej. Rečenica ko rekao Gora Vesić u ovom trenutku. Ja moram nešto pitam, zato što... Jesam ja lud ili ste vi svi okrenuti naopako u odnosu na fotku? Tako, treba ovako, no? Jel da, a? Da, dobro, dobro. Samo sam to hteo da... Šalim se, šalim se, šalim se. E, e, aj mi puci za prst. Rečenica ko rekao Gora Vesić u ovom trenutku. Ovo ovde da završite, sad će pravi gradonačelnik da vam dođe. E, ovaj kamen ovde, to da mi zapakuješ, treba mi jedan za kupus. Rečenica koju rekao Gora Vesić u ovom trenutku. E, evo, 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 tu mi je zakopano samopoštovanje, tu. Dobro, je li ima neko nešto? Nema, to je to. Možemo da nastavimo? Može. Može. Dakle, sledeće su rečenica ili rečenice koje možeš reći o Trgu Republike, ali ne i o devojci. Znači, može o Trgu Republike, ali ne i o svojoj devojci. Previše mi je to golo. Može o Trgu Republike, ali ne i o devojci. Ovo, ima rupa koliko hoćeš. Možeš reći o Trgu Republike, ali ne i o devojci. A ovo se ovde neko ugrađivo. Toliko se lickalo i pickalo i na kraju ruglo. Možeš reći o Trgu Republike, ali ne i o devojci. Nemoj da brinete ništa, sad će doći momci da to prevrnu na glatku stranu. Možeš reći o Trgu Republike, ali ne i o devojci. A to što zjapi, popuni peskom. Fuj! Možeš ići o Trgu Republike, ali ne i o devojci. Za te pare moglo i bolje. E, to može i o devojci. Može, može. Ovde su se sretali mnogi studenti. Možeš ići o Trgu Republike, ali ne i o devojci. Ozbiljno dobro izgleda sa konjem. Možeš reći o Trgu Republike, ali ne i o devojci. To Vesić razvalio skroz. O, Bože. Možeš reći o Trgu Republike, ali ne i o devojci. Malo, malo neka rupa, ali začepit će Vesić to. Možeš reći o Trgu Republike, ali ne i o devojci. Dobro je, pa su posekli ono žbunje. Ne znam, meni ovo ružno u Božju mater. Možeš reći o Trgu Republike, ali ne i o devojci. Pa ne, sve je to super, nego ravno ko daska je. Jedno vreme to je bilo puno Bugara. Možeš reći o Trgu Republike, ali ne i o devojci. Ko je pravio dobro je ispalo. Idemo, završamo lagano, možeš u Trgu Republike, ali ne i o devojci. Ne znam, kad god dođem, ona je jaše. Dobro. I još jedna treća igra.
rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je bio selektor košarkaške reprezentacije. Oho. Dakle, rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je bio selektor košarkaške reprezentacije. Eto, i ovo smo osvojili. Naravno da nisam poveo playmakera jer ja sve sam organizujem. Dakle, rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je bio selektor košarkaške reprezentacije. A lepo mi je rekao Vučićević da sam lud ako odem u kinu. Za dve, najviše tri godine osvajamo svetsko prvenstvo koje će se održati za 4 godine. Dakle, šta bi Aleksandar Vučić rekao da je bio selektor košarkaške reprezentacije? E, lagano sa Špancima, oni nisu priznali Kosovo. Šta bi Vučić rekao da je bio selektor košarkaške reprezentacije? Trebalo je da povedem Sinišu Malog, on je dobar na svakoj poziciji. Kešelj nije pozvan jer me asocira na moju ružnu prošlost. Šta bi rekao Aleksandar Vučić da je bio selektor košarkaške reprezentacije? Nije sve izgubljeno, okej? Okay? Pokušat ćemo mirnim putem, dijalogom, da vratimo ono što nam je oteto. O, spavamo, radimo, šta se dešava, a? Sad nam ni Papa Francisko ne može pomoći. Šta bi rekao Vučić da je bio selektor košarkaške reprezentacije? Na sledećem prvenstvu, za svaki primljen koš daćemo vam 100 koševa. A ja tim igračima poručujem, nemojte da rušite košarkaške potencijale Srbije zato što ste vi neradnici, zato što ste vi nesposobni i zato što vi ne umete ništa. Šta bi Aleksandar Vučić rekao da je bio selektor košarkaške reprezentacije? Jutarnje treninge smo radili u 10, ali ja sam ustajao i u 5. Šta bi rekao Vučić da je bio selektor košarkaške reprezentacije? A što me pitate za košarku? Što? Zašto me pitate za košarku? Što me ne pitate za odbojkašicu? Dobro. Ja predlažem da sada Bane iznese mikrofon, ili može? Može. Eto, ja sam to predložio i zato sada Bane iznosi mikrofon! Hvala, Bane. Također imam još jedan predlog. Pošto mi je ovo prva epizoda u novoj sezoni, svi radimo zajedno, nema razloga, sejemo zlu krv, da danas ne biramo pobednika. Može. Jel' tako? Može. Jer među vama, braćo, pobednika nema. Zato što ste vi nesposobni, zato što ste vi neradnica. Zašto me pitate za komičare? Zašto? Pitajte me za goste. Zašto me pitate za goste? Pitajte me za basket, ne znam nije šta. Vidi puž. Vidi puž. Dobro je, Bane, shvatili smo. Vrede. Reklame, ostanite sa nama, zabavlja vas bend Ane Štajdohar. Pevam Ane Štajdohar lično. You can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue, a walking key here at my side. I take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York.
Dobro. Od večeras je zvanično počela je sezona 11. Pred vama sede ljudi koji nikad u životu nisu ni pomislili da će dočekati dalje od sezone 5. Tako da, realno, blage veze nemamo šta nas čeka. I na što će to da liči? Šali se, daćemo sve od sebe da vas dobro zabavimo, da se smijemo zajedno, da nekako bolje prolazite kroz ove dane u ovoj našoj divnoj zemlji u kojoj su dani divni, pa mi moramo biti još divniji od tih dana i ne znam da li ćemo moći budemo baš toliko divni, ali ono što znam to je da ćemo da izginemo u ovom studiju, da se pre svega mi dobro zezamo, a onda i da se vi lepo nasmijete kod vaših kuća. Želim vam prijatan vikend, vidimo se sljedećeg petka na Novoj u 22. Lako noć, prijatno!